Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novi intervju produkcije Balkan Info. Aleksandar Baja Nikolić, samostalni, polusamostalni jahač je danas sa nama. Baja, dobro mi došao. Bolje vas našao. Nemoj mi persirati, molim te, ili bolje to persiraš našao. U ime tima. U ime, pozdravljam celu produkciju Balkan Info i evo, posle izvesnog vremena, ponovo sad može se više, ne može se više reći da sam gost, nego sam skoro i domaćin zajedno sa vama. Ja sam ti rekao da mi treba asistent da budemo malo grubi prema ovim aktualnim dešavanjima, ali najbolje je da ti izvadiš relikviju koju si ponao. Pa evo ono, što se kaže, jedan domaći simbol našeg naroda, znači naših paora koji ono su koristili na našim svetim zemljama, svetim pašnjacima i ono ubijali dosadu. To je bilo sedmom okrančeva rukove. I te godine ono kad je Baja prvi put gostovao na Balkan Info, Teša Tešanović je napustio produkciju. Eto, po tome mi je ono simbolika ono prvo gostovanje. Inače i majica ima simboliku, a to je da se prestrojio na lošu stranu. Pa, svetla strana našeg monaha Arsenija, ne znam zašto, ali tog svetog čoveka na poseban način gotivim. Ima nekako dobru priču da nama iz gradova, da kažemo koji smo malo urbani, malo bolje skapiramo religiju, veru Boga, šta je to molitva i ne znam tako, ono, njega kapiram. Ove ostale sveštenike nisu mi nešto baš ono, baš su ono kao religiozni, a Arsenije je onako ono cool tip. Ne znam, jesi gledao onaj domaći film Seks, partijski neprijatelj broj 1? Sećam se nešto, da. To je staro. Ono. Da, to je kad onaj tip u svim vojnim akcijama zaglavi sa nekom ribom. Da. Kako si ti to uspeo u ribnici, to mene zanima. Pa, ajde da budem iskren, ono, ja poštujem religiju, poštujem Boga i imam ono veru u Boga na svoj način, ali nisam ono sad ono redovni posetilac crkvi, manastire, da ja sad tamo se klanjam, molim, palim sveće, ali volim da ispoštujem, znaš, ono, da vidim i to, i na toj jutarnjoj liturgiji kad sam bio kod oca Arsenija, ja i moja žena smo ušli prvi, stigli prvi, i ja stao, ušli i stali tu u taj, kao, kako je to, crkvica, i kreće liturgija, i sve ono po protokolu, znaš, ono, kad ide ono, Gospodi pomiluj, krstimo se ovo, ono, i u jednom momentu Arsenije, ono, dok čita molitvu, pokazuje prstom na meni ovako. Sad ja gledam da on meni ili nekome, on opet kao, kad čujem ženski glas, Gospodine, pređite na mušku stranu. I tako, ono, tu smo se, ono, baš, ono, mislim, upoznali smo se i Arsenije još od pre dve godine, ono, često, ono, što se kaže, u taj manastir volim da svratim. Tu se nekako osjećam, ono, prihvatljiv Bogu. U ostale crkve su mi nekako, da li zbog službenika koji rade u tim crkvima, nekako mračne. Ovo mi je baš, ono, kako se zove, svetao manastir. Šta ti još mračno od institucija sem špajza? Pa svašta je mračno. Mislim, čovečanstvo je duboko uletelo u tamo. Ono što je čestiti gospodar vremena pokrenuo džedajsku družinu u borbu protiv mračne strane, evo, to se, nažalost, i obestinilo. Reci u prelest. Može i tako da se kaže. Ali, nažalost, evo, svedoci smo ovih dešavanja, sve što se dešava u proteklih 3-4 godine. Mada i pre 3-4 godine još vajkada se to dešavalo, mada tada nije bilo interneta, pa ljudi nisu bili toliko obavešteni. Ali sad, što se kaže, zahvaljujući društvenim mrežama, informacije se šire na sve strane,
počevši od maturih pa do najmlađih, svi su, ono, čini mi se, u dijagnozi, u debeloj dijagnozi. Možda ja nisam kompetentan, možda sam ja u dijagnozi, ali ja mislim da je moja dijagnoza svetlija strana. Pa dobro, ovde ti je normalno da i psihijatri imaju dijagnoze, a imaju onaj album stari, Pametniji ili tuplji čovjek biva kad? Pa može i tako da se kaže. Sad si inače u poslu koji zahteva dosta onako kretanja kroz grad, što kroz Beograd nije baš olakšano i nije jednostavno. Imamo i ove nove zakone o saobraćaju. Jedan od njih glasi: kad uđeš u auto i startuješ ga, policija dođe i oduzme ti vozilo. Pa ja se slažem. I mogu da ti ispravim da možda i grešiš. Znači, zahvaljujući našem velikom predsedniku, ove petlje i ovi putevi što su napravljeni u centru grada, kada nije špic, rasterećen. Kad je špic, još uvek je tu ono gužvanjac, ali kad nema špica, prohodno. A što se tiče oduzimanja vozila, trebalo bi samo da se malo ušteluje zakon kome se oduzimaju vozila. Ok, i mi, obični građani, ako napravimo sranje, treba oduzeti vozilo, jer ne možeš budali objasniti ono neke stvari. Ali, nažalost, čini mi se da ovi koji su malo u kešu, ono, bahatije se ponašaju nego ovi obični. Pa sad vidjet ćemo da li će taj zakon da se primeni na ove koji stvarno ono krše taj zakon, jer ne mogu ja sa puntićem od 65 konja baš toliko da jurim kao neki sa bembarama koji oni imaju preko 200 konja. Ali ima to smisla, vidiš, ti to posmatraš sa loše strane. Ako nekom ko ima pare, ti naplatiš kaznu, on i dalje ima pare i ti njemu ništa nisi promenio. Ali kad mu oduzmeš vozilo... A znam, ali rekao, ako to uzmeš pare nekom ko nema puno para, on oseti, njega možeš edukovati. Ja, recimo, tim ljudima sa više keša, ja bi zakonim poneštio za njih. Pa, znaš kako, i može, samo zato sam i rekao, treba malo se ušteluje taj zakon, da ne bude baš ono, naš, znači mora tu i štelovanje, nije baš ono zvučnik od 5 vati i od 200 vati isto. Ovaj glasniji, ovaj tiš, koliko god da ga pojačaš. Tako da, ali opet to je svest i karakter ljudi. Znači, okej, nemam ja ništa protiv da imaš pare, da si bogat i hvala Bogu, svi treba da budu bogati ko pošteno, na pošten način stekne to bogatstvo. A i na kraju krajeva i da na nepošten način stekneš to bogatstvo, pa koja ti je to fora da se bahanališ? Ok, brate, klepio si lovu, uzao si ono Ferrari, pa vozikaj se, brate. Da ti vidi narod, nemoj da projuriš. Vozi se, stani, ono, pozdravi svoje fanove, da kažemo, znaš, ono, počasti one klošare na ulici, kupi bombu piva. Znaš, nemoj sad da si ono kao ja sam sad. Znaš, niko nije ono jači od Boga i od, znaš, ono, sile. Znači, budi kulturan, ono, budi otmen, budi šmekerica, budi ono, kad ti već Bog dao da imaš pare. Pa sad, da li na pošten ili nepošten način, to nećemo da ulazimo. Što kaže, ono, nemoj nikada me pitaš otkud mi prvi milion, jel? Čini mi se da ne samo kod nas, nego i u čitavom svetu prvi milion ne može da se zaradi na poštenju. Pa dobro, tebe i mene to verovatno nikada neće pitati. Pa mi ćemo ono, na livadu i... I te godine, ono, Srbija je ušla u Evropsku uniju. Pričat ćemo malo i o tome, ima dobra fora kad pitaju vozača Alfe da li ima neku manu, on obično kaže: mana je to što nemam dve. Da biraš svoj auto i snova, šta bi to bilo? I šta si vozio uopšte sve kroz život? Znam... Pa znaš kako naš čovjek razmišlja, a i ja tako razmišljam, ali sam se uverio da većina tako običnih ljudi razmišlja, bilo motor ili auto, kao koji bi volao da imaš. Pa kao, kupio bi ovaj polovnjak, ono za 2000 evra i još jednog stranca za delove. Znači, nemamo tu svest, ono, da mi sad, ono, vozimo neku Bugatti, ono, znaš, ili kao, šta bi, koji bi auto kupio da imaš pare, pa kao, kako to misliš? Pa da imaš pare, koji bi auto sad, ono, uzo da imaš da bude, pa, kao, prvo bi registrovao ovaj moj, znaš, koji auto da kupiš, prvo da registruš ovaj tvoj, pa ćeš videti posle. Mislim, to je po meni zdravo razmišljenje sad, možda, ono, mislim,
Bogati ljudi tako ne razmišljaju, oni to već znaju tačno šta će. Znaš, ali su bez duše i opet su nesrećni. E, ali pesma kaže i bogati plaču. Pa to, znači, kupit će Audija, kupit će stan na vodi, imaće ono na Wi-Fi da uključuje i isključuje klimu i onda će na kraju ono, brate, od silnog to bogatstva da se razvede od žene, žena će naravno sve da mu pokupi, deca će ono završiti na ulici, postaće ono naš ono, sin, probisvet, ćerka, fulja i šta je uradio od tog bogatstva. Znači ono, mislim, okej, nije bogatstvo za svakog, ali čini mi se da naš narod, neki od naših građana, verovatno nisu zaslužili to bogatstvo i zato se tako ponašaju. Valjda dok ima, dok traje, daju ono da se i živim, jer ako me provale, više toga neće biti. Koliko si prijatelja izgubio zbog virusa zvanog pare preko noći? Pa u principu nemam ja takve poznanike. Mislim, svi moji drugari su šljakeri, ovom prilikom bi pozdravio sve moje kolege, šljakere, generala, majora, sve ono, ekipu iz magacina i iz firme, naravno, pozdravio bi sve moje samostalne jahače i naravno virtualne drugare, ono, širom naše planete. Znači, iz regiona, bivše SFRJ, koji su rasuti po celom svetu. Nemam ih puno, 500, fiksno, i posle se napamprči ovih hejtera do 1200. A i oni su mi dobri. Parcela 7, avatarko i pobesneli panikir. Pričat ćemo i o njima. Ima i ono pravilo da svaki baja mora da ima svog gašpara. I neko komu radi o glavi, šta tebi sve smeta i gde sve vidiš gašpara danas? Pa gašpari, pa znaš kako, mora da postoji gašpar. Samo što je taj gašpar mora da bude školovan gašpar da proceni ko je kriminogen, a ko nije, znaš. Recimo, taj moj gašpar, upoznao sam ga tako što sam ja ono kao sedeo ono, u parkiću na klupici, ono, nailazi gašpar ono, sa džipom ekipa i ono, dečaci ono, izleću kao, sedite, kao, jel imate nešto kod sebe? Ruku mislite na oružje. Pa to, a i drogu. Pa druže, jel bi ti ja ličim na vevericu da ja sad sedim ovde da me ti uhvatiš sa oružjem i sa drogom i da ono, kao toliko sa... Mislim, kad bi imao drogu i oružje, sigurno ti ne bi sedao u parkiću, brate. Znaš, ono, bio bi negde, ono, hotel Hyatt, nešto. Izvinjam se vlasnicima Hyatta. Ali, otprilike, na neko ekskluzivno mesto bi ono bio. Mislim, znaš, ono. Kad si u lovi, kad si ono mafijaš, mislim, to ono što se kaže, Zbirudija i Boranija je na ulici. Ovi pravi su ono na vrhu piramide. A što bi meni rekao jedan pripadnik policije, penzionisani kadar, nisam ja sine hapsio koga treba, već ko mi je dostupan. Da, pa eto, pa da, i tako skupljaju činove poene i ono što se kaže, i oni gledaju... da se sklone sa ulice i da zauzmu neko mesto na zadnjem spratu, ono, MUP-a, gde je kancelarija, gde ne mora se mlati sa budalama, jer budala imaš na sve strane. Ono što smo mi gledali u američkim filmovima, to ima i kod nas. Znači, nismo mi, nama ne treba ulazak u Evropsku uniju. Mi smo odavno u Evropskoj uniji, samo što Evropska unija zna kolike smo mi budale, pa ono, zato ono, drže, ono, lažu nas kao, ma, ući ćete li, kao, nikakav problem, samo još malo da se konsolidujemo, jer Evropa nije spremna za nas, jer srpski narod upija sve, gleda američke filmove, gleda te, ono, naš, realitije, sve i koliko god da su svi ti svetski ludi, mi smo još luđi, i to da srpski narod zaboravi, ono, od Evropske unije nema ništa, ono, to, kad su braća Crnogorci se ocepili od nas, koji smo, ono, pravoslavni, ono, možeš misliti, ono, pazim, braća naša se ocepila od nas, sad mi hoćemo s Englezima, s Nemcima, mislim, gde je tu logika? I nakon toga što smo se ocepili, to jest, svi su se ocepili od nas, sad kao svi zajedno ćemo budemo u nekoj tamo zajedničkoj državi. Možda oni, da, ali mi ne. Mislim, neće nas oni prihvatiti. To što se mi šlihtamo, što mi pokušavamo da ispunjamo uslove, u te priče nema ništa. Jer takav smo narod.
to jest mi, nekolicina, 1% pravih Srba, nismo takvi. Mi ćemo da se registrujemo, ako se budu stekli uslovi, kao nacionalna manjina, da dobijemo neki mali rezervat na Kosovu i na Metohiji i da živimo kao Indijanci. I kad dođu turisti, mi stavimo lepo šajkaču, uzemo frulu, ovaj Engles se slika s nama, 20 evrića u padže, i mi lepo ono vrtimo prasiće, pečemo rakiju i to će bude od Srba, tamo ono što se kaže ta šljiva, kazan rakije, i to je to što su Tarabići predvideli. Jer nema šta da ratuješ, protiv koga, kako, šta. Znači nama su Tarabići u suštini predvideli da ćemo biti turistička destinacija. Pa videli, pa da, da, ako ćemo da prevedemo to Srba što će da stane pod šljivu, to je ta turistička destinacija. Već sad ono prave se ta etna sela, ide na tu vodenicu. Šta će? Dobro, mi kad bi pokupili sve ove internet ratnike, bili bi ona tako... Counter Strike i Wolfenstein, brate. Bili bi Wolfenstein i Medal of Honor i Counter Strike. Šta ti stiže od komentara sve? Pomenuo si dvojicu i pozdravio. Pa pazi, uglavnom, to su virtualni drugari koji, ono, što se kaže, imaju dobronamerne komentare i sa mnogima sam ostvario i komunikaciju preko Vibera, neke sam ono lično i upoznao, neki su se čak iscimali da me upoznaju šta sam ja to uradio u njihovim životima, da su oni rešili da ubiju toliki put da me upoznaju, ali eto, i to sam doživeo u svom životu, zahvaljujući toj YouTube platformi, a ujedno, to verovatno svi videosnimači, odnosno YouTuberi znaju da svaki YouTuber ima i svog hejtera, koji ga hejtuje, vređa ga, šalje mu, piše mu preteće komentare, uznemirujuće komentare. Što sam ja to kao mlad videosnimač, tada pre, koliko se ja zezam sa time, ima 10 godina jače, među svim tim hejterima, znaš ono, pazi, imaš hejtere koji ono kao, šta ti, ti si običan papak, ono, nemaš pojma. Od tih vrsta komentara pa do specifičnih komentara, to bi, eto, naglasio Parcelu 7, jedino hejtera s kojim sam sad i prijatelj, malte ne i brat, mi smo braća, brat, koji ima specifične hejtove. Znači, on mi se useravao u grobove predaka, dok je ispijao flašu vinjaka. I čak svi koji su imali dobronameran komentar, i njih je hejtovo. Koji je ono, znaš, da bi na kraju, kako zove, isto jedan virtualni drugar pod pseudonimom Balkanski špijun, koji je, mislim, stariji lik, i, znači, ja sam provalio da ljudi, pored toga, kad ti objaviš videoklip, čitaju i komentare dole. I taj Balkanski špijun je zapazio Parcelu 7 i dok sam ja snimao lajvove, on se javio direktno u program, pošto sam uzeo Viber, kad sam produžio ugovor za telefon, dobio sam poklon karticu i tu karticu nisam znao šta je reći s njom i ubacio u stari telefon, kod Kineza kupio onaj zvučnik na Bluetooth, ovaj telefon što sam uzeo nov stavio da mi bude kamera, zvučnik, na flomasterom napisao broj telefona da mi se ljudi javljaju u live. Znaš, da ne bi ja sad čitao komentara, ja ono na telefon i tako ljudi, pozdrav Baja, kako si, pozdrav iz Sarajeva, iz Zagreba, iz Beograda, vamo, namo. I javlja se Parcela 7 i dok smo mi, ja ne znam da je on, i dok smo mi pričali, on je nešto rekao što je Balkanskog špijuna koji je slušao live, asociralo da je to on. I kad se završio live, on me kontaktira kao, brate, aj, molim te, ono, daj mi telefon na minut, ono, kao, ne znam, na pola sata i 32 sekunde on ti se javio, vidi broj telefona u to vreme, ko te zvao, kao, smatram da je dobar dečko, ovo, ono, ću da ga kontaktiram, ovo, ono, i tako smo, kako se zove, se i upoznali preko telefona, još se nismo zvanično upoznali, ali smo napravili Viber grupu, tajno udruženje građana. Tako da bi pozdravio i ekipu iz Viber grupe, znači Parcelu 7, Malog Radojicu i našeg novog člana, nećeš verovati ko je, Gaga Styles.
a ovi ostali su svi izašli iz grupe, nisu mogli, ono, čak i balkanski špijun nešto je prso psihički i napustio Viber grupu. Pomenuo si Iliju Čvorovića u tom kontekstu, imamo li Čvorovića danas, kao da nam te paranoje ili samo paranoje nikad nije nedostaje? Ja mislim da su Ilije Čvorović izumreli. Znači, nema, Ilija Čvorović je, sećam se, ja kad sam bio klinac, bilo je ono, poslednji Ilija Čvorović je umro pre godinu ili dve dana, to je ćale od mog kuma, koji je bio pljunut Ilija Čvorović, malo te ne i ponašao se tako. Evo, pozdravljam i kuma i njegovu ženu i njihovo malo bebče, dobili su ćerkicu, eto da čestitam ovom priliku. Kad kažeš ponašao se tako? Isti, brkovi i operativac. Znači, ono, pljunut Ilija. I što se kaže, u to vreme mi smo ta kretenska 77. godina generacija, tada Novi Beograd je ono, što se kaže, sačinjen, to sve vojni stanovi i tu su sve bila vojna lica i to se znao kućni red, tu se znalo ono neko pravilo. Mi klinci ono krenemo da šibamo loptu o zid zgrade ono po ceo dan, ali ne znam, ima određeno vreme, ne znam, od 5 do 7 spavanje. Mi bijemo, bijemo i onda izlete ono Ilija Čvorović i ono oduzimaju nam lopte, ono vataju za uši, vode kod roditelja da urazume svoje dete, da obrate pažnju na ponašanje. Sad recimo da to neko uradi nekom detetu, to bi neke nevladine organizacije digle huku i halabuku, evo na po dete, ono. Tad je bilo ono, tu se delili šamari, bre, to, direktor škole ti zavali šamarčinu ako si nestašan, jel? Sad toga nema, sad deca dele profesorima šamari. Izokrenulo se malo, sve otišlo dođe ovo. Sad ćemo o dva pitanja, zapravo tri, treće na veresiju da lepše izgleda. Ajde, volim. Divanimo, divanimo, proseravamo se. Zašto si sve dobijao batine kao klinac i koje su neću reći najbolje, ali najteže koje si pobrao? Pa pazi, u principu, to sam i pričao u prošloj emisiji, ono, bilo to, znači u srednjoj školi, to je ono ko uspe da izbegne batine, on je ono stvarno ono, da kažemo faca, ali svi smo mi dobili te batine u principu, pa posle tih batina ja nisam više nešto ni bio neki fajter, iskren da budem. Znači, ono, mene je život, ono, jer to je bilo to, da kažemo, te zlatne 90. ono, Šabanija, dizelaši, krimosi, furale se, ono, Air Max patike. Ja nisam bio u mogućnosti da pratim taj trend, i onda je ono, što se kaže, eto, dokupo sam se stare pankerske majice Seksi pištolja sa Sid Višizom i njegovom ribom Nancy, i to sam ja furo, i na majici je pisalo Why See Death. I ono, bleja kod Orbala tamo, ovamo, ispod CKC na Tašmajdanu, i tu je bilo ono stecište i skinsa i metalaca i srećan sam što sam, eto, doživeo taj period Beograda kad je bilo, ono, dok je postojala Akademija, dok je postojao KST, dok je postojao SKC, dok su postojala ta neka mesta dešavanja gde je rock'n'roll bio ta neka kosmička ravnoteža, jer tu sad, ono, tad je generacija, tad je bilo, ono, naš, ono, ti dizelaši, ovamo, ono, ove su zvali padavičari, u dizelaše nisam mogao se uklopim, jer nisam imao pare za onaj metalni žičani kajš, za onu kara trenerku i one dizel farmerke i Air Max dvojka četvorka. I onda, brate, ono, šta ćeš, ono, nabaviš one HTZ cipele, ono, Levi's 500 kec, do duše uvek su bile to poderane farmerke, sad je to u modi. Ja tad kad sam nosio levi spoderan i to ismejavali me da sam klošarčina, sad ono, moderni klošari, moderni klošari plaćaju, brate, stoju, brate, da kupi isepane farmerke, kineske proizvodnje. Da si ponike čuvao. Ali pazi, kineske proizvodnje, ko zna ko sad šije te, ali ja sam imao original Levi's sa onim pečatom gde je džep, pa ono iznutra, pa one, znaš, one nitnice oko džepova, to je bilo utisnuto, ono, Levi's, to je tad moglo se nabaviti, to se kupovalo, ono, koji imao para da kupi, ono, dobiš u limenci farmerke spakovane. Čš, to je bio original, brate. Da sam sačuvao te farmerke, pa na aukciji sam bi bio milione, pogotovo da je isepane, ništa im ne fali.
I to je bila ta fora, znači ono, ušao sam u taj neki, ono, pazi, imao si izbor da budeš uličar ili da budeš gospodin ulice. I tu sam ono što se kaže kopao kroz život, nisam baš teo da budem panker, ono, uličar, ono, da blejim ispred dragstora, nego sam postao gospodin ulice. Znači, dokopao sam se ono prvog motora, pobeg od kuće, nisam se javljao, dokopao se prvog motora i, da kažemo, postao sam gospodin ulice. Dobro, bar razred nisi ponavljao, da, to si pričao da se ispagao. da, i to nisam ponavljao godinu, nego sam sporazumno napustio školu i otišao u jednu malu seosku školu i završio, dobro, nije ni seoska, Sopot. Završio tu treću godinu mašinstva i postao diplomirani mašin bravar. Pa mogu si biti predstavnik Jugoslavije da se rođe malo ranije. Pa pazi, imam sve predispozicije, mašin bravar, ono, imam ono, ratničke krvi u sebi, moj dedo, pradedo, svi ono, učestvovali u tim ono, bitkama za slobodu našeg naroda. Posle ćemo samo Bokija na strugu da ti skratimo jedno, dva prsta. Da. E sad... Majko ti Bože imperializam. A čekaj, da li da budem s ovima ili s ovima? Da nosim ticu ili zvijezdu? A to se menja. Svi nose ove. A sve to isto, a? Pa nije isto Radovane, Jadovane. Smo se dogovorili na početku rata da smaknemo po pet švab. A reci mi takođe sad da ti je ova pamet one godine, da li bi školu napuštao ranije ili bi produžio još malo? Pa pazi, škola kao škola nije loša, razumeš? A, mislim, ono što se kaže, treba ispoštovati sve. I vrtić, i školu, pa posle škole i tu vojsku. Ja mislim da je najveća greška našeg naroda što su ukinuli vojni rok. Znači, sve te institucije socijalizuju mladog čoveka. Što se kaže, da bude školovan, da nauči da makar piše, da govori, da računa, da bude ono, makar da mu taj mozgić funkcioniše zdravorazumno. E onda posle dolazi ta vojska, ali naravno vojska u mirodopskim uslovima, nije vojska dobra kad je rat. Ne do Bog nikome, rat, razumeš, ko želi rat. Rat mu bio u kući, mada sad je rat modern, znači, taj odvratni Putin, ono, koji ono se rve sa medvedima i sibirskim tigrovima, tu ono, šta on misli, ko je, bre? Pa mi imamo da ratujemo protiv tog Putina do poslednjeg Ukrajinca, pa čak ćemo ratovati i do poslednjeg Amerikanca, pa na kraju krajeva, nek Putin pobije ceo svet, ali pokazat ćemo mu ko je on. Razumeš šta hoću ti kažem? Znači, šalu na stranu, vojska socijalizuje mladog čoveka. Tu nema više mame, tate, nema veze, nema bez veze. Znači, tamo učiš ono da postaneš pravi čovek i drug. Znači, tu ono ko te neko iritira kao u školi, u vojci kad sve to prođeš, ovo ono, na kraju postaneš najbolji ortak sa tim koji te nervirao na prvi dan. Ko je tebe nervirao prvi dan? Pa, brate, mene niko nije mogao da nervira, jer ja sam već bio, ono što se kaže, psihički spreman. Recimo, kažem ti, u srednjoj školi, ono, kad su bile te 90. ja sam nosio cokule, HTZ. Posle sam, kad sam se dobio na poklon od drugara, komando čizme, to je bilo meni san snova, znaš ti, koje su to cokulica, brate, prave, one komando. I meni je noga bila navignuta na čizme. I onda dok smo mi ono pešačili po 20 km tamo po brdima, svi oni golobradi mladići, ono, su plakali sa žuljevima, nisu mogli da hodaju. Ja sam gazio, brate, strojao korak, ono, ko ništa. Leteo sam u tim čizmama, naučio, ono, jebi ga, pravi muškarac, voli oružje, pa ono, kad sam dobio tu pušku, brate, pa ja je prihvatio, pa je gledam, pa skidam one okvir. Došao desetak, ko ti rekao da skidaš okvir, otko ti znaš da skidaš okvir? Pa, brate, 90. brate, znaš, i ovo, brate, znaš, ono, gađanje u vojsi, recimo,
strogo zabranjeno da praznu pušku upereš u drugu. Znači, ne smiješ ni u šali. Tačno se zna ono kako se rukovodi oružjem. Tačno svaka soba ima kubikažu i metražu kolika je. Znači, sve ti je, tvoje samo da slušaš. Nema potrebe da razmišljaš. I tu ono, znači, kroz tu troturu, ako mogu tako da kažem, ti moraš da uključiš duplo mozak i tada postaješ čovek. Znači, kad izađeš iz vojske, tebi više ne trebaju mama, tata. Ti si sposoban da sam ono otvoriš firmu, da radiš, da kopaš, da popravljaš, da šarafaš, znaš, ono, voziš ono pins gaovera, brate, pukne guma, ti moraš da ga skineš točak, da zašarafaš, u sve imaš alat, za sve ti piše, znači, čemu, šta služi, kako se upotrebljava. Piše ti tačno šema kako da rasklopiš ono Moto Guzzi Falcon i da ga sastaviš. Kapiraš? Samo ako hoćeš. I sve je prosto i jednostavno. Samo ako hoćeš. E sad, to je ukinuto i, brate, znači, dobijamo ove genetske mutante, znači, ono, čak i ti roditelji, ono, ja ne znam, ono, to su možda malo starija generacija od mene ili mlađi, nebitno, znači, oni su svoju mladunčad, ono, prepustili, ono, ne ulici. Mi smo generacija koja, recimo, bila prepuštena ulici, a ova generacija je prepuštena internet nasilju. Znači, njemu ne treba ulica, deca više i ne izlaze na ulicu. Oni sede za kompjuterom, čak ni pred televizorom, nego pred kompjuterom, i tu, brate, to je velika platforma gde oni mogu da vide šta god požele. Od satanizma do, ne znam, najgore, ono, pornografije. Neoliberalizma. Pa ako se to tako zove, ono, mislim, sve to izam, ono, titoizam, liberalizam, komunizam, demokratizam, ono, eto, to ti je to, mislim, sere mi se od tih nevladinih organizacija koji smišljaju te neke nove pravce, ono, pokret ovoga, pokret onoga, pokret svega i svačega, mislim, kretenizam, ali narod to voli, sad je, ali, znaš šta, umesto da stave, ja bih predložio sad, recimo, auditorijumu koji sad, ako su se zadržali na ovom videoklipu Balkan Infa, da stanu pred ogledalo. Evo, bez moljenja i bez morenja, stanite ljudi pred ogledalo i pitajte sami sebe da li ste dobar čovek i da li ono, vredite nešto u životu. Eto, toliko ono, za prvi čas ono, obuke zdravog razuma. Znači, zapitaj se, ono, da li ti, čemu ti služiš, šta je tvoj cilj u životu, ili ćeš, ono, da tražiš pripadnost neke nevladine organizacije, da budeš neki satanistički umetnik koji će, ono, da se tripuje. Sad čujem, ono, gledam ja to malo, te, ima ta neka Abramović umetnica, onda ima neki bend koji gađa decu čarapama, smrljivim čarapama, i oni su srećni zbog toga. To sam i od tebe čuo kad si bio u sobstvenoj emisiji. Eto. Jel ti se sviđa onaj moj predlog? A, brate, zbog tebe sam i došao. Češ da te uhapse, brate. Si ti normalno, nemoj puno da pričaš, brate. Ćuti. Ima ko je zadužen da ispravlja pravdu u ovoj državi. Nisi ti, Ilija Čvorović. Zovi Đuru. Da, to je zanimljivo, posebno za Marinu, ona je dobila onako i neku finu cifru para, u suštini zvanično 666.666 eura. To je ona možda insistirala, ili toliko ili neće da prima ni dinar manje. Nisu imali ni eura više. I ima zanimljive performanse, od izlaganja mrtvih tela preko češljanja kravljih kosti, onda sedi na jednoj stolici. Pa eto, i to nam se sad i dešava, evo sad imate mrtve oko sebe, pa uživajte u stradanjima svojih najmilijih. Eto, to vam je sad umetnost. Šta? Šta? Ubili ti rođaka, dete, ubistvo, pa čekaj, to je normalno, super. Daj da pogledamo, da vidimo da mu je lepo prosvirao mozak, da ono vidimo kako lipti krv, to je umetnost. Eto. To je moje mišljenje za tu vrstu umetnosti. Koliko ima umetnika da sviraju violinu, harmoniku, gitaru, bubnjeve, to nikom ništa. Dobro, ajde, to je vrsta muzike. Imaš i slikarstvo, ima i vajarstvo. Koliko studenta ovde ispod, gde je onaj znak pitanja kafana,
koliko tu studenta pravi čudesa od gline, brate. Pravo, može da ti izvajaju tvoja glava da bude od gline original, ko da te fotograf sliku. Nemaju oni glavi toliko gline. Ma dobro, nema veze, ali da su, kad bi dali tih 666.000, znaš kako, razbijali bi, cela bi planeta bila u skulpturama, no. Razumeš? A najbolji vajar je voda. Ona kad izvaja kamen, to ne može niko. Evo, bio sam kod Čika Pece, ovamo u Mionici, brate, muzej kamena. Ako nemate gde da idete, idite da vidite prirodu, da popijete pravu domaću rakiju, da pojedete pravi med, da vidite istoriju svoje zemlje, koliko smo mi bogati od ispod, pa čak i od ozgo, samo prazni ovde. Duša prazna, siromašna. Džabe para, džabe sve, kad je duša prazna i siromašna. A šta ćeš? Takav je to narod. Do duše nas, nekolicina Srba, organizovat ćemo nevladinu organizaciju, da budemo nacionalna manjina, da tražimo rezervat na Kosovo i Metohiji i kad dođu strani turisti da se slikaju sa nama. Još nisam uvežbao frulicu, ali nabavit ću i stado ovaca pa će mi biti lakše. Dok dobijemo status rezervata, uvežbat ćeš tamo. Pa da, mislim, pazi, ja mislim da je ovaj, kako zove, Kurti razuman čovek i on je političar, ono, čovek sa dušom, može ono, što se kaže, izabrat ćemo nekog pregovarača ovaj, da ode tamo i da razgovara sa njim i da mi tu dogovorimo taj rezervat i da se to ne dira i da se zaštiti ono, međunarodnom konvencijom za zaštitu spomenika. Teško ćemo mi svima Srbi su to. Da. Pa jesu, brate. Ja kad sam bio na Kosovu, stradao je naš drugar i ovaj, tamo sam vidio na spomenicima, recimo, šećiri, ali ćirilicu. Na onim njihovim muslimanskim spomenicima. Ćirilica. Pa ti vidi, to su naša braća. Na neki način. Rođaci, tu smo, brate, samo što neko nas je pozavadio. I kad sam bio tamo, znači, kompletno, znači, dočekan sam kao prorok, brate, onaj Muhamed. Obezbeđenje da slučajno njihovi ekstremisti ne napadnu mene i moje drugare. Evo, to je živa istina. A drugar, koji mi je bio najbolji drugar, nisam ni znao da je Goranac, dok nije stradao. Mislio sam da je Srbin. Ponašao se kao bolje, veći Srbi nego mnoge Srbe koje pozne. Da, to je problem što ljudi ovde o Gorancima i ne znaju baš puno, a Goranci su jedna od najodanijih nacionalnih manjina. Brate, ja kad sam došao na Kosovo, znači, fulova. Znači, nema greške. Pa, vi sad vidite ko je zasro na Kosovo. Ja taj problem nemam. Mogu da odem i u Hrvatsku. Šta? I tamo imam virtualne drugare koji me non stop ono zovu da dođe. Doduše ima i tamo, ne kažem, ekstremista, ali brate, ovi koji, moj drug Edo iz Slovenije, on je musliman, živi u Sloveniji, voli me ko brata. I bio je ovde u Beogradu da me vidi. Evo, pozdrav i za Edo. Nema tu, mislim, gle sad ovo. Znači, gledao sam skoro onaj film Mačeta. Znaš, onaj glumac. Da. To je prvi ili drugi deo? Ne znam koji je deo, nisam ga čak ni gledao iz početka. Nego kad rokne Stevena Seagala, jel? Pojavljuje se i Steven Seagal. I, brate, ulaze taj kao neki, šta je, senator, neki gradonačelnik tog meksičkog gradića, upada u crkvu i hvata onoga, znaš, onog iz, od Sumraka do Svitanja, onaj, onaj, kako se zove, Čič, valjde. Ono, black pussy, yellow pussy, i kao, on je kao taj crkvenjak i oni ga hvataju kao gde je Mačeta, kao govori, on kao nećete ga nikad uhvatiti i ovi ga kao bacaju na krst da ga razapinju i ovi kao u fazonu kao, znaš, nećete ga nikad uhvatiti, kao kako si ti to čovek, ono, znaš, svoj narod, ono, tlačiš, ono, i ovi ga gleda, kaže, zatvorene granice, slab protok robe, moja velika zarada.
Znači, nekome odgovara... Pazi, Amerikanci sami ti govore istinu u oči šta je fora da dođeš do kapitala. Znači, dokle god je sranje, dokle god je zatvaranje granica, sankcije, rat. Evo, sad ovaj rat u Rusiji i Ukrajini. Znači, povezat ću ga sa filmom Troja. Znači, ono kao ovaj mazno, onu gizdavu Helenu i ovaj kao dolazi kod svog brata i kao, je, ukrali mi ženu, šta da radim, ovo, ono, kao, joj, kao, ma nemaš frke, buraz, idemo, napadamo Troju, ono, odma na kec. I ovi savjetnici njegovi kao, gospodaru, pa tek smo, primir je, mi opet u rat. I ovaj ga gleda, kaže, konačno neka vajda od snajki. Evo, to su reči, citiram, bio ono titl prevod na naš. Kaže, konačno vajda od ove naše snajke ima neke koristi. I upamti, kaže, velika carstva su se zidala tokom ratova. Imaš besplatnu radnu snagu, robove, pljačka se ovo, ono, i ako si jak, ti ćeš da se obogatiš. Šta se radi sad u svetu? Bogate se. Je li tako? Tako je. I treći film koji mi isto iskoči u ovom periodu, koji sam gledao, nažalost, na televiziji, mada televizor ne gledam, nemam ga kući, ali kad dođem kod nekog, ovaj, iskočio film Jovanka Orleanka. Znači, svi znamo o čemu se radi. Devojka išla šumom, pao mač, istripovala se da je Bog poslao da kralja dovede na presto. I ona, brate, istripovala tamo Francuze kao protiv Engleza. Izgiboše svi, brate, ali ono, na neki način, dovede ona kralja na presto. I nastavila dalje da goni do posljednjeg Engleza. I ovi savjetnici, ovaj kralj, došao na presto, sedi sa ovom njegovom kraljicom u džakuziju, tamo kupa se. Ovi kao, šta da radimo s Jovankom? Ona bije tamo bitku, ono rešila da dokusuri Engleza. Pa kaže, ja sam na prestu, više nam potrebe da ratujem s Englezima. Spustite vi kapiju, pa nek oni rade s njom što hoće. Znači, ona se, znaš, dovela ga na prestu i tako je se zahvalio. E, tako su se i ovi zahvalili ovim našim ratnicima, koji su se tripovali da ratuju protiv braće Hrvata, protiv braće Šiptara. Svako ko se borio za ovaj napaćeni srpski narod, glava mu je posečena. Koga još kroz istoriju vidiš kao srpske Jovanke Orleanke? Pa svi, pa evo ti ga recimo prvi Giška, brate, rob mučenik se naložio ono da se bori za srpstvo, krenuo tu gardu da formira, brate, i služba videla da je zajeban, da će da povuče, pazi, nema više ovaj junaka, sad neću da ulazim ko je bio Giška, da li je bio Krimos ili nije, nebitno, ali ono što se kaže, kad je rat, ne može ovaj Fićfirić, Gejčić da ide da rati. Znači, tu idu ozbiljni dečaci, ono, sposobni, koji zna da drži oružje, koji zna da, ono, odmah reaguje, padne bomba, on se baca na ovu stranu, a ne, o, ju! Šta ju, brate, traša marčinu, vate, naš, ono, kreći, on. Znači, ovaj, i likvidirali ga, brate, nema. Sve su počistili. Evo ti ga, ono, i Jarkan, nećemo da ulazimo ko je on, šta je on, ali bio taj neki zajeban lik, koji, ono, što se kaže, imao svoju vojsku. Došli njemu glave, bre. Do duše, posle rata, ono, verovatno iz nekih drugih razloga. Kočio negde gde ne treba. I tako to ide. Znači, a sad, šta je tu fora? To su bili ozbiljni momci. Znači, neko još opasniji od njih je njih. Ja i ti ne možemo niko, ne možemo ni mače da zgazim. Ali neko ko je na vrhu piramide ima ljude koji čiste. Kao ono pretparačke priče, kad ovaj Travoltra i onaj čamo ga ubio, onoga pa zovu čistača da ga počisti. Pa i to smo, evo. I taj film imamo u Srbiji. Brat Velja, on i ekip. Pa nas dvojica s druženim snagama možemo počistiti jedino tepsiju bureka. Tako je, tako je. Samo što, evo, na početku smo krenuli da pričamo da mi Srbi sve upijamo od ovih stranaca, Amerikanaca. Ali mi smo još luđi, znači ovi su onaj njihov čistač u kiselini, morao čekati ceo dan da istopio. Naši, brate, odmu mašinu za meljenje i, brate, teraj to, nema, počišćeno sve. Razumijem, znači, i mi posle očekujemo da ćemo da uđemo u Evropsku uniju. Pa kakvi, brate, znaš,
borili se protiv Pablo Escobara, brate, cela država, vojska da ga sjebu, brate, mi ono u sred Srbije, brate, najelitnija industrija, brate, droge. Mislim, da kažem, ako možemo da neki, ima onaj John Bosnić tvrdi da je manđa lekovita, sad koliko mu je verovati. Kakva ti je ta priča? Pa ne znam, sad on je Amerikanac, ne treba mu puno verovati. Sad on tu nas loži, ovaj, kao, to je lek, to treba da se legalizuje, a svako koga navateli sa buksnom, ono, dobio, ono, ili da, istina, ili da čisti ulice, ili, brate, robija, brate, od godinu do pet, on. Mislim, kako to? Ali to je Amerika, brate, tamo ima koliko, 20 kusov država i svaka ima svoje zakone. Da, ima 50 nešto, 56, 7, da. Da, a mi smo jedna mala država, mislim, bili smo i mi država, ono, 6 republike i 2 pokrene, ali razjebaše nas ko plitak potak. Sad nije im valjalo, mislim, valjalo im je dok je dedo bio na vlasti. A čim ovaj je umro, odmah svako svoju njivu uzeo i priklonio se komši nekom sa strane. Pomenu ti Ameriku i kad bi sad imao neograničen budžet na mesec dana da možeš da odeš u neku državu da se zapljuneš pa da kažeš da si bio gde bi hteo. Pa nemam pojma, uopšte me ne vuče da idem po Beogradu. Još nisam ni ovu našu smanjenu zemlju obišao kako treba, sad da idem u puste Amerike, mislim. Gledam ja i Discovery, vidio sam ja sve te... Pa pazi, evo, na Discovery, da li je Discovery, ja to sve zovem Discovery, što je to... Ovaj, ima neki lik, pa ide ono kao ima ono osobenjaci, kao živi sam u nekoj šumetini, u nekoj prikolici, sam lovi, snalazi se ovo, ono, kao bili su intelektualci, svašta nešto u životu, ali nisu teli taj sistem i onda su podivljali i otišli tako da žive od prirode. Pa, brate, kako? Nemoguće. Nemoguće. Jer ti ako hoćeš da živiš u prirodi, a da nemaš priliv novca da zarađuješ, pa makar da kupiš ono kilo soli, so ne možeš da proizvedeš u prirodi. Znači, to je ono samo marketinški trik, to Discovery, nacionalne geografije, mada zdravo je gledati. A ovo što naši serviraju po televiziji, to je katastrofa. Gledam bolji život po hiljadu i ko zna koji put, znam na pamet sve. Još uvek se stresiraš, da li će se Brando i Čupka smuvati? Tako je, brate. Imamo, inače, brate, dosta tih emisija koje su baš beton lega u suštini. Kakav ti je ovaj brak na neviđeno? Možemo reći brak na viđeno, jer je uvek isti scenarij. Ono što se prijavi dvoje... Ja, evo ja moj rođak sa sela, sad glupo da pričam u javnost, ostavila ga žena, da kažem, uvatio ih na gomili sa svojim pobratimom nekim i raskanto se i reši, onda ide ovaj, u taj, to zvao, to mi priča ovaj jedan moj sinovac. I ništa od toga, ali šta je fora? Ta riba došla sa nekom njenom braćom i dali mu neke papire da ispotpisuje, a on seljak prost malo potpisao i sad plaća one telefonske kartice i njoj i braći i svi, preko što si potpisao? O jebe ga, oni mi rekli da potpiš. Videli da je malo naš ono zatucani ono poljoprivrednik i brate oladili ga. Eto koliko su korisne te brak na neviđeno i to. Ali rešit ćemo mi to. Doći će oni ponovo u naše selo, a naši seljaci su zajedno. Ima nas koji smo malo školovani. Morat ćemo i DNK da rešamo isto. Ma, to je sve zaluđivanje, nažalost, ovog napaćenog naroda. A i ovaj napaćeni narod, ja ne znam gde mu je pamet. Ja ne znam zašto ne uvate da probaju da iskriziraju bez televizora. Neka, ne moraju da ga bace u kontejner, ali neka probaju da ga ostave na tavanu jedno mesec dana. Da vide kako će im biti lakše. Pa nakon mjesec dana pobedonosno, drug Tito je rekao da su studenti u pravu. Da, ali nek probaju bez televizora, brate, znači, to je tako ono filovanje po mozgu,
meni, hvala Bogu, ovaj taj ruter koji sam kupio u jednom aktuelnom lancu prodavnica elektronske tehnike za 4.500 dinara, trajao je neko vreme i tačno pred ono pandemiju, brate, prvo nestao ton, pa posle nestala i slika. Ja od tad nemam televizor. Mislim, imam televizor, ali nemam signal. I od dosade sam nabavio Sony Place 2. Mogu da ubijam Nemce, a mogu i da gledam original CD-ove koje sam našao na buvljoj pijaci po 50 kinti komad. Neki su izgrebani, neki preskaču, ali meni to toliko nije ni važno. Važno da mi kotrlja slika da nešto ono radi po televiziju. I, brate, odmorio sam se. Evo ja sad recimo na YouTube, ono kad uđem, pa ima ovi Srbin info, Monah Antonije, izađe ono, najjači Monah Antonije, zapratite sledeći kanal zato što ovaj će da nam ugase, strajkovali nas, a on samo piči po predsedniku, samo hejta, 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 i valjda ovi, znaš, ono, klik na onu zastavicu i prijavim u klip, i ugase, i sad zbor istine, pa ne znam, istinom protiv izde, ma koliko hoćeš kanala, Antonije, samo rok. Onda ovaj Zlatanović. Najjači su mi njih dvojica bili, pošto ja volim to, eto, to volim da gledam, ali kad su aktuelnosti. I sad bilo valjda ovi naši gejaši trebala parada. I ja sad dva telefona sam uključio. Ovde Antoni, ovde Zlatanović. I sad Zlatanović ide i snima live s ove strane ulice. A Antonije sa ovim njegovim vernicima zašao bočno. A Murija drži ono tamo kod pošte i kod skupštine da ne može ovi da se sukobe s ovim. A ovi tamo, ovi jače, i vrate, sukob, i sad nailaze jedan na drugog, Zlatanović i Antoni. I kad su krenuli da pletu jedan po drugom, je, ti si Vučićev, ne, ti radiš za Vučića, ti non stop miniraš naše proteste, ti miniraš naše liturgije, ti ovo, ti ono, ti... Brate, ja gledam, ne mogu da verujem, brate, da li su realni. I sada, ovaj, slušam ja i ove vaše analitičare koji gostuju Balkan Info, pa svi pametni, ono, svi znaju šta će Vučić da uradi, svi znaju šta će Kurti da uradi, svi znaju šta će Putin da uradi, svi znaju šta će ovaj Zelenski da uradi. I sad, ovaj, pričaju kao, sad kad je bilo ovo pucnjava na Kosovu. I sad, kod ovog Zlatanovića ima neki, javlja se preko telefona kao vanredni prekid programa i on sve zna. I sad on priča, kaže, Kurt je glup čovek, ali vorta našeg predsednika, jer je on gluplji od njega, i sad oni, znaš, ono kao, svi su glupi, znaš. Da skratim priču. I sada treba podhitno da sklonimo Vučića sa vlasti i da dovedemo ko će da reši taj problem na Kosovu. Sad ja razmišljam, evo mate, pametno priča čovjek, ali brate, koliko godina vi pričate na tu temu i koliko ima tih pametnih, koji nijedan pametan se nije setio da skine Vučića, da ga prejebe sa vlasti. Pa čekaj, ako si pametan, tebi ne treba da skineš Vučića sa vlasti. Izađeš pametan i rešiš problem. Možda ti bude predsednik i Hitler i crni đavo, brate, ako ti znaš da rešiš problem. Šta će meni mehaničar ako ja sam znam da šarafam motor? Je li tako? I, brate, to je, došao sam do zaključka da u stvari najbolje da budeš u opoziciji. Kao zamenik predsednika skupštine stanara. Primaš platu, a nemaš nikakvu obavezu. I to sad, nažalost, podgrupe, ovi, oni, brate, državom vlada ozna još od Broza, znači, sve su to komunjare, ovi koji su okrenuli leđa Titu, oni su se izjebali što su, trebali su da se drže toga, i imali bi sad opet funkcije, imali bi keša, ovako ono, krenuli da glumataju tamo neka ludila, naložio ih ona spodoba od Draškovića, mi smo četnici,
ok, budi ti četnik, ali brate, ne možeš ti da grizeš ruku koja te lebom rani. Jel ne vredi? Jeste izdali draž? Jes. Prihvatili ste Broza, za vreme Broza svi ste se nafatirali stanova, funkcija, znači decu ste vašu onesposobili da budu mutanti, ono da ne rade ništa. I sada, šta ti misliš? Sad ti ono kao da će, znači šta je OZNA, brate? OZNA sve dozna, znači to su operativci, bre, koji ono, ti ne mu... Šta, ajde sad hipotetički da ti postaneš predsednik države. Oblaković, predsednik Srbije. I dođeš u onu kancelariju tamo, imaš savjetnika, imaš ovo, ono, i ti sad staneš i dođe ovaj obezbeđenje. Evo, došlo obezbeđenje. Već ja. I kaže, gospodine predsjedniče, došla neka delegacija. I ti kažeš, uvedite ih i ono dođu ti sve dobri dečaci ono, s one strane zakona. I šta ćeš ti? Imaš mlade, obične policajčiće koji ono, imaš nesposobnu vojsku, imaš ono, šta, nemaš ništa, samo si predsednik. I oni kažu Oblakoviću, bit ćeš predsednik, ali radit ćeš to, to, to i to. E, kaj priča. To je bio Broz, uz Broza su bili Krcun, Kardelj, ovaj, onaj, svi. I, brate, to je ostalo koren. I to ne može da se iskoreni. Kao i u Rusiji što ne može da se iskoreni ovi Staljinovi repovi. Kažu za Putina da je onaj isto taj ruski udbaš. Da, KGB. KGB, da. I brate, ne možeš ti protiv toga. Znači, da je trebalo da bude drugačije, Draža bi pobedio. Nije, nažalost, pobedio i gotovo kraj priče. Kao što za vreme Obrenovića i Karađorđevića. Karađorđe je mrtav, Obrenović je napravio diktaturu i to je tako. Ima ona super slika, ne znam da li si video na društvenim mrežama, kada sedi Clinton u kabinetu i slikaju ga u onoj ovalnoj sobi i dole stoji komentar, starije generacije znaju da je na ovoj slici prisutno dvoje ljudi. Da. Pa eto, znači sve to, znači ništa nije slučajno. Znači postoji, ajde da kažemo, provlači se kroz vaše emisije, ono, država u državi, duboka država, ovo, ono, ali, brate, to i postoji, ali to, znači, to su ljudi, to, ono, biznismeni, pa ima onaj film, brate, lik je kao neki bivši vojak i rešio da živi mirnim životom. I, brate, oni ga nešto zvali, kao, aje, brate, treba nešto da završiš, i on kao, ma jok, to je prošlo za mene, a imao je snajper, ali imao običaj da uvek ono metak, valjda skine udarnu iglu, i da ono bude nefunkcionalno, i oni mu napakuju ubistvo nekog premijera. To onaj sa onim tamnoputim? Ne znam, uglavnom napakujem i on dečko, ono, pošto je sposoban, beži, zavlači se po šahtovima, vamo, namo, i na kraju, brate, ovaj, kako se zove, dođe do predsedništva tamo i ono kao imam dokaz da ja nisam ubio. Šta je bilo? I onaj tamo, taj neki njegov komadant, ono na predsednika, uperio pušku i šta je, si lud? I ovaj klik, on uvek vadi udarnu iglu, nemoguće da je on ubio premijer. I oni kao dobro ovo ono, i puste ga, i na toj nekoj vikendici, senatori, svi te glavešine, ono koji su to napakovali, došli i sve ih izlikvidiraju, a i ovog zadnjeg, ono, suočao se oči u oči, i ovaj kao, nemaš pojma, nemaš šta sve, ne može da se kupi s parama, da ću ti pare, samo me poštedi. I ovaj ga gleda kao, jebale, eto, tvoje pare, žirok, ne. Znači, eto, Amerika ti sama govori šta je u trendu. Znači, ovi na vrhu piramide, brate, prave te smicalice, rokaju, a mi smo obični ljudi koji treba se uhvatimo ono svoje dedovine, zemlje, šljive, jabuke, brate, i gledaj svoja posla. Ti tu ne možeš ništa da promeniš. Ovo što protestuju po ulicama, to nema ništa. Znaš kako, narod voli i da izađe na koncert, ali pošto se ništa ne dešava, a nema pare da izlazi po diskotekama i po tim koncertima, koliko ti sad karta za koncert?
najjeftinija tamo da stojiš, ono, ne znam, 50 evra, vi ploža, pitaj Boga koliko. Jesi išao na i onda protesti su besplatni, ide ona kamiončina sa onim zvučnicima i to gruva muzika i oni protestuju. Alo, okrenite se sebi, svojoj deci i uđite u svoje kuće, dvorišta, ofarbajte fasadu, to smeće što imate ispred zgrade, ispred ulaza, to nemojte da bacate tu, imate kontejner tamo iza, nemojte da šarate po ulazima kad, su već, kad ste već okrečili, kažite vašoj deci da ne mora tu da piše crvena zvezda, ima tamo zid na školi, pa lepo nek nacrtaju grafit, ne mora sad ono flomasterom to da usede. Pa onda, znaš, ono, utičite jedne na druge, a ne ono mi protestujemo Srbija protiv nasilja kad ste svi sami nasilnici. Znaš, ono, maltretiraju svoje roditelje, znači niko, nikog više s oproštenjem N, J, D, P, nikog, nikog ne jebe ni 2%. Da kažem, prosto prošireno rečenicu. Kad bih hteo da napraviš totalnu zajebanciju i da biraš neku ličnost iz, a neću reći javnog, ali tog medijskog života Srbije, da ih staviš na mesto predsednika, tipa rang Ere Vojdanića ili Vesne Vukelić, Vende, koga bi stavio, pa čisto ono da odemo sa stilom. Misliš o njih dvoje? Pa ne o njih, nego o to. Aha, da kao neko od poznatih da bude ovaj predsednik. Pa ne bi mogao, šta misliš, pevač. Mislim, šta može pevač da bude predsednik? Pevači su za pevanje, ono... Ja bih pre postavio gospodara vremena, on bi bolje rukovodio ovom državom nego bilo ko drugi. Kale je jedini koji plaća račune na vreme, živi poštenim životom, ne treba mu ništa, ne može niko da ga korumpira, ne može niko da ga potkupi, a i on je tako zabavan i simpatičan da bi se on sa svim ono ambasadorima svih zemalja dogovorio, brale, jedi boranije, brale. Ja mislim da je on najbolji lik za to. Kako se Kale nosi s ovim vremenima? O Kale, ono što se kaže, Kale ne osjeća. Tek sad narod osjeća kako je Kale. Evo, sprdaju se za parizer, brate, a ne shvataju da će uskoro da se otimaju za taj parizer kako vreme dolazi. S obzirom da volim da gledam onoga Radoslava, Radoslava što ima kanal o poljoprivredi. I tu, brate, ovaj, kukaju svi poljoprivrednici, nemaju račun više, u minusu su. Znači, ove kiše, ove olujčine što su sad bile, ono, oštetile su ono useve, suncokret vamo namo, niko to ne otkupljuje, zabranjen izvoz, ne može preko Dunava, može nešto samo po regionu. I, brate, uskoro hrane neće biti. Tako da će ono ljudi, ono, to što su se sad, što se sad sprdaju za parizer, ovaj, ima da se otimo i za taj parizer. Mada, evo, s obzirom možda predsjednik naš Aca nije, možda savjetnici su ga loše posavjetovali, pa je ono napravio taj geg sa parizerom. Ali svi smo mi pravi Srbi odrasli uz leba i masti, jaleve paprike i belog luka. I to je mnogo zdravije i ukusnije da se jede kad dođe baš tako vreme gladi. I to vam je savjet, eto, za kraj. Ako ćemo da završimo emisiju, jedite leba i masti kad dođe zadnje vreme, zdravije, makar ćete ono da se mišića ugujite, nećete biti ono da zatrujete creva sa tom salamčugom, zato što to, znaš ti kako se to pravi? To se, sve one žilice, ono što se, što treba da se otpadne, to se ubacuje u kazan i to se kuva i pravi se puding masa. I onda se pakuje ono crevo i to kad se stegne, ti dobiješ ovaj, kako zove tu, kao salamčug. Čak i ono, šunkarica, stišnjena, sve se to pravi na istu foru, samo ono liči na šunku, ono, alpska, ovo, Pariz. Znaš, to ti je to, ono, da kažemo, smeće. A svinjska mast, čvarak i slanina, to ne može da se falsifikuje. Mada su sad roknuli ovu svinjsku kugu, pa su nam napali svinja, ali, brate, postoji i goveđe meso, postoje naš. Gajite pilići, to vam je najjeftinije. Imate, svako ima zapuštenu livadu i na selu, neku kuću, kućerak, pa ako ne živite u toj raspoli kući, napravite te kuće kokošinjac, pa zapatite životinje, pa na smenu. Jedne nedelje ćale, druge nedelje keva, treće nedelje deca, nek čuvaju te piliće, šta god, ovce, koza, brate,
koza ti je, brate, životinja koja je, kažu, đavoljska životinja. I najzdravije meso. I brsti ono što ne sme. A najbolje. Kalemčiće, zdravu travicu, sve ono, znaš. Kozije mleko, kozije sir. Ko može da podnese taj šmek. Ali, brate, kad zagladni, brate, nećeš ti da gledaš da li smrdi taj sir. Ko boji na Kosovu. Nijesi ti gladan. Čekaj, ovaj sir ti je dlakav. Nijesi ti gladan. Je li tako bilo? Znači, ljudi, odazovite se pameti, krenite, čuvajte selo, brate, znači, tamo vam je spas. U redu, Beograd, posao, ovo, ono, urbanizam, ali, brate, parče zemlje, koliko, evo, šta rade taj, šta su doveli zakon? Poljoprivredno zemljište, ali možeš preko 24, za 24 sata da ga premenuješ u građevinsko zemljište. Platiti njivu po 50 evra ar, i samo primeni u građevinsku i onda više nije 50 evra ar, nego 5000 evra ar. Eto, nisam znao. Eto, sada znaš. A reci mi šta je sa tvojim placem, spominjao si mi ranije da imaš priplan. Pa eno, ja nemam pare da to pokrenem, dao sam mom komšiji da to ono ore, dajem nešto u rentu, to je sve neka sitna kinta, ali bolje da se nešto radi, da se kosi, da se seje, nego da stoji pusta njiva. I hvala Bogu da ima seljaka koji još hoće da rade, ne mogu ni svoje da postignu, a kamoli da rade tuđi. Eto ja, što se kaže, moj otac je bio neki ugled u tom selu, pa što se kaže, njive na dobrim pozicijama, pa eto, ljudi imaju račun usput naš, ono, ako ti je njiva tu blizu, što da uradiš, jer štedi i na nafti i na svemu, a opet naš seljak koji je odrastao na selu, naviko je to da radi i to radi, ne može da radi ništa drugo sem toga. Zadržat ću te još malo na jednoj temi, samo jedno pitanje, kad pominješ te ljude koji opstaju na selu, da li se može u današnje vreme dobro živeti i ujedno sačuvati obraz? Na selu? Generalno u Srbiji, kako? Može ako uključe zdrav razum i zdravu pamet. Znači, pazi, gle sad, kukaju ovi otkupljivači, kao ne zna šta je to, nema ovog veštačkog đubriva da pođubre njive, sad je problem ono posjet, sad ide valjda sezona, ide kukuruz, ovo ono, treba se ore pa da se seda, prezimi pa na proleće da krene, i sad tu je frka, znaš, sve to ono kao uvoz Rusija, Ukrajina, ispade Ukrajina, brate, centar svet. Mada možda i nismo daleko od istine, jer ne bi tu džabe bio rat. Ratovi se vode tamo gde je ono, gde je kinta. I ljudi bi trebalo da se pregrupišu. Znači, prvo mora da se dogovorimo, jel smo Srbi ili nismo Srbi. A onda posle to, posle sam pričan ko političan. Izvinjavam se. Neću da vam se mešam u politiku, budite vi predsjednici, ja ću samo da budem običan građan. Ljudi bi trebali, znači, ako imaš tu njivu, kao kukana, vratite tu, znači, rogatu stoku. Znači, kad krava pobalega, zašto nemamo sada plodno zemljište? Zato što nema više stoke da, kad pase travu, da pobalega tu livadu. I sama ta balega je najbolje prirodno đubrivo. Evo ja sam recimo, znaju moji virtualni drugari koji prate moj YouTube kanal, ja na terasi, na žardinjeri sam, kad je počela ona ova pandemija, pa ono izolacija, pa sam ja ono iz dosade otišao u apoteku, poljoprivrednu apoteku i kupio ono čeri paradajz, papričice, ovo ono, i od svega toga zadržala mi se paprika. I 3 godine ona meni, ja je sve ono izbacim napolje, pa kad dođe zima ja je vratim u kuću. Ne znam da li je jednogodišnja, ali kod mene uspela 3 godine. Ali sve nešto kilavo, znaš. Procveta 2-3 cveta, pa 2-3 papričice. Pa nikako da pocrveni, pa ne znam ni da li je crvena, niti da li je zelena. I sad skoro, letos, pre nego što ću da odem na odmor, čujem ja braću Rome, ide zaprega, znaš. I ja krenem na posao, vidim, izbalego se konj na sred asfalta. Ali nisam imao vremena, spucu ja na posao, vraćam se posle podne, vidim kola utabala to sve. Sad čekam ja malo da smrkne, da me baš ne gleda komšilog, odem kući, uzem špaklu i kesu i sastružem onu balegu, ubacim u kesu i pođubrim žardinjeru papriku.
I zalio sam i sad ono, aj, došao trenutak, nema, znaš, ono, nema tu odmah dejstva. Ja otišao na odmor, bio ono dve nedelje, došao kući, brate, paprika rodila ko trešnja. Na pupele puterice, brate, znači ludilo. Kako je na pupelu od konjskog ovneta, ako mogu tako se izraziti. I sada ja pitam naše seljake, što ne đubrite prirodno, hoćete zdravu hranu, hoćete ono, organski. E to ti je organski, brate. To ti, ali samo neće niko da se uvati tog govneta koje će, znaš, ono, svinja smrdi, ali vole da jedu pečenje. Brate, moraš prvo da dotakneš dno da bi se podigo visoko. Zdrava hrana, ono, idu, ono, ove, ovi like coachevi pasu, one, pa koji kao, to vam je zrno pirinča i to imate zrnce gore i to vam je fantastično. Ajma šupizno, materiju, jedi ko čovek i nećeš srći od holesterola ako jedeš zdrav holesterol. Svinska mast je zdrav holesterol. Znači, ne može to niko da... Otrov ti je ove prerađevine, ovo što uvaljuju po hipermarketima, da se razume. Znači, kupi onaj domaći sir, ne ovo što prave, što ti prodaju onim pakovanjem. Ko zna šta je tu, ekstrati, hemije, pičke, mada to duže traje, rok upotrebe neograničen, gledaj. Znači, sir mora se, kad se usmrlja, nije više za jelo, ali je, znaš da je sir. Ako se ne pokvari hrana, znači, nije prava. Da, to znaš na Islandu da ima izložen onaj burger, mislim da im je zadnji McDonald's zatvoren valjda 89. i dalje je kao 89. Ništa ga pipnulo nije. Pa da. I sad šta je još sramot? Sad ovim prodavnicama, recimo kad uđeš, znači idem ko slepac i gledam tamo da je ona narandžasta nalepnica, ono, cena pred rok istek trajanja, ono, 30-50%. Eto, dok, na šta smo spali. Barem ja i većina građana Republike Srbije, ostali možda jedu bolje. Mada ja opet izbegavam to, razumeš, samo silom prilika kad ono, znaš, ono, nemam vremena, uglavnom volim nedeljom da odem na pijac i merkam tamo gde je neka stara baba, gde prodaje ono izvitopereno povrće i gledam ono, ima tu jedan dečak što sa sela donosi slaninu kobasice, od njega kupim, možda i skuplje, ali brate, znam da je to ta kobasica. Probao sam, video sam, proverio sam i znam da je to to. Razumeš? I nema, ograničiš svoju hranu, nemam ja baš puno izbora da uživam u hedonizmu, ali, brate, domaću slaninu pa nasečeš lepo, pa lupiš jaje, pa, znaš, ono, rokneš ga malo i eto ti, brate, hran. Pojedeš malo, ali kvalitetno i to ti je to dok ne dođu bolja vremena, dok ne dođe neki mesija da nas povede pravim putem. Zar ćeš ti slep da me vodiš kroz ovu maglu? Ja sam slep i meni ova magla ne smeta. Hoćeš stajati u toj šumi ili ćeš poći sa mnom? Eto, to ti je cela priča. Možemo i još da pričam ako voleš. Poznata ti je sad i ova priča o veštačkoj inteligenciji. Jeste. Da, i da li postajemo gluplji sa tim pametnim telefonima i da li će zaista moći da se razlikuje za par godina? Pa, evo, gle, vidi sad, kad sam ja čuo tu vest o veštačkoj inteligenciji, meni odmah prosvirao kroz mozak Terminator film. I sad, šta je tu fora? Sad se ljudi lože na veštačku inteligenciju. Okej, veštačka inteligencija bi bila korisna da, recimo, više rudari ne moraju da rizikuju svoje živote, da silaze u ono okno, pa pustiš robota, nek kopa, koga jebe. Ako ga izatrpa zemlja, napravit ćeš drugog, lakše ožališ robota nego rođaka. Pa onda, veštačka inteligencija u automobilima. Sad, pa čekaj, ja volim da vozim auto, ja volim da vozim motor. Dok ja ubacim u brzinu, a ne, sedneš i veštačka inteligencija umesto te, kao ići će automobili bez nas. I sad, šta je tu fora? Okej. Veštačka inteligencija treba za te neke stvari da je rizično za ljudski život. Ali šta ćemo ako veštačka inteligencija toliko pokupi znanje od čoveka, da ona zauzme mesto čoveka i ona uživa, a čoveka urubi i baci ga u rudarsko okno da vadi onaj litijum da bi veštačka inteligencija imala za baterije. Ne može ona, kako će? Treba joj isto da radi, da bi radila veštačka inteligencija, mora od nečeg da se napaja. A ko će da je napaja nego ljudi?
I onda će ku u onom Mad Maxu, ono četvrti deo. Ali ne ova krpena maska, nego čelična maska i dole u rupu i kopaj, brate, okovan lancima. Eto, to kao, jeste, ide ka tome, ono. Ja baš ono, što se kaže, kao mali sam imao traume od tog filma i to sam ja gledao i dan danas, ono, proučavam taj film. To je jedini niskobudžetni film koji je dobio Oscara. Čak i reditelj morao da da svoj auto da se olupa za potrebe snimanja. A kamera je bila ona, naš, ima slika, ovaj, kad ono gus juri motor, pa ono, ona scena kad mu ono kazak, ono, fotografija sa strane, gus vozi, a kamerman stoji ovako, samo što nije spao s motora, ali ona kamera, znaš, one velike, starinske, i snima, bret. Znači, ludilo, pravi film, ono, domaći, ono, izvorni, i obožavam tog glumca i reditelja, Mel Gibson je po meni, ono, jedini, i sad sam skoro gledao, ono, Apokaliptika, brate, što je to lud film. Dobar je, kraj posebno dobar. I tačno, znači, tako je, brate. Što bi rekao. Ima logike. Nije da je tako, ali ima logike. Džabe ste krećili. Da, bre. I sad kad pogledaš, ta plemena, znači, u tom primitivnim plemenima, koliko tu ima nasilja, koliko su ljudi, ono, u stvari, ovaj, skloni samouništenju, da ubije drugog ovo. I mi se sad čudimo, ovaj, kao rat u svetu. To je popularno, to je super. Razumeš? To volimo mi, hoćemo još rata, rokajte, daj malo i ovamo i onamo svuda. Ajmo, znaš, ono, Counter Strike, umrežimo se svi i rokamo se. Ali nema klanja. Pa da, i nema tri života. I kad izgubiš energiju, brate, nema obnavljanja. Znaš koji ti je film još isto pre imao minimalan budžet, dobio i Oscara, a imao i duš. Te, ne znam sad koliko bi se gledao recimo u tom izdanju, Rocky. Pa kažu da je Sylvester Stallone kao siromašan dečak napisao taj scenarij i otišao u Hollywood i ponudio taj film. To sam čitao na društvenim mrežama, da više od skoro to znam, taj podatak. Kad bi ove naše trebao klasifikovati, kako ti se oni čine? Koji ovi naši boksiri? Ma ove naše filmove. Što se sad snimaju, ono, dobro, ovo su serije, što sam ja gledao. Pa da, ali ima, kaže, jesi gledao Južni vetar 1, jesi gledao Južni vetar 2. Nažalost, nisam, ali sam gledao neke inserte, ono, gledao sam inserte i ono, baš je ono, mene taj film Južni vetar podsjeća na to 90. Ja sam to doživeo 90. tako te ekipice, opasni momci, ono, mislim, kružili su oko nas, nisam se ja družio sa takim likovima. Ali bili su svakidašnjica, ono, sećam se, ono, kao, znaš, dok ti blejiš ovamo, namo, ono, prolaze s kolima, ovamo se rokaju, čuješ, ono, e, upucao ovaj ovoga, e, idemo na Bežaniju, e, idemo u Zemu, znaš, ono, to je bilo, ono, kao tada, ali eto, to je sad predstavljeno u film kroz malo moderniju formu, što ima logike. Ali nisam gledao taj film i ne mogu da gledam te, mislim, to je još uvek bioskopska varijanta, nije bio na TV-u, niti ima da se gleda na YouTube-u, jer, kažem ti, televizor, ruter, taj rikno, i ako mi iskri... E, a znaš koji je dobar film? To sam gledao na YouTube. Smrt čoveka na Balkanu. Da, to je vrhunski film. Znači, to... Yes, prvo, meni je bio čudan, znaš, kao, jao, šta da gledam? I kao, znaš, ono, počinje film... I kao, nemam šta da radim, ajde da ga odgledam. I samo, brate, ono, kad počinje da te uvlači film u priču, brate, ja sam vrište od smeha, ono, koliko je to lud film. I tačno tako, ono, znači, ono, sve što se ispodešavalo i na kraju, a sve ih snima kamera, ono. I obožavam da gledam ove državnike poslove, Čvarko, Boškić i Torbic. I oni su mi ludi, ono, što se kaže... Oni su mi možda jedini sad u današnje vreme koji su, ono, obrađuju, ono, realnost i da me nasmeju. Eto, nema više ko drugi. Za sad oni, kao i... Ima ovaj, kako zove, prvi servis, majstor Hranislav, ali nekako fali mu tu harizmu. Malo pokušavaju tu da približe to, ali fali. Ovi državni posao, kancelarijski, pacovi... Ono, skide ih u originalu. To je tako kako ima.
ima logike. Ko ti je tu najdraži od ovih likova što se ne pojavljuju? No, Čikažik. Čikažika mi je najdraži. Ali stvarno, ono, možda čak i najbolje da Čikažika ostane u našoj mašti da ga zamišljamo. Inače, ja mislim da ne mogu da nađu glumce za njega. I ako ga nađu, samo će pokvariti nama koji obožavamo tu seriju i sliku o tom čovjeku. Pa bila je ona priča da bi tipa Čikažika mogao da bude ona iz Selogorija Vava se češlja. Što... Ovaj, nemoj se ljutiš, Đoda. Ne onaj što pije pivo. Pa da, da. Ne verujem, nije to to. Žika je Žika, on iz Majdapeka, dlakav, čupav. Znači, to mora, ne znam, to je ono lik specifičan. Možda ako slučajno da putuju po Srbiji pa u nekom selu da iskopaju lika koji je identičan, da se poklapa i slovima i rečima. Ali to je ono, verovatno će jedan prema milijan. A da bi ovaj višeklona bio Pero Božović? Pa, ili neka Grdosija, ono da... Može. Dobro, ajde, višeklona može da se ono, izabere neka Grdosija, ali Žika, to... Ja sam čak ono, kad su pobegli, znaš ono, kad su nešto trebali da ih uhapse, pa su kao pobegli na selo, mislio sam da će da upropaste, da će se pojavi Žik. Ali nisu, ono, i dalje su, ono... odradili to majstorski. Da završimo ovo sentimentalno, da možeš birati jedan trenutak u životu koji ti onako bio lep i da imaš mogućnost da ga ponovo proživiš, koji bi to bio? Pa možda ono najranije detinjstvo, malo ono da se igram sa utićima, da napravim pračku pa da gađam onu flašu, da razbijem komšiji prozor, nešto u tom fazonu. Nekako mi to, ono, detinjstvo treba bude stvarno lepo. Posle kad odrastemo, nemamo više vremena za igru i za nestašluki. Kad si mali, može i da ti se progleda kroz prste, ali da budeš zdravo, bitanga. Ali, posle, ono, kreće, ono, život i nema više zebanci. Pa to ti, ono, kad se usereš ko beba, onda si susro, ali ti je toplo. Da. Kad se usereš ko matrček, samo si susro. Pametno pričaš, baš pametno pričaš, sve znaš kako treba. Živ mi bio, brate, i da se vidimo ponovo. Drago mi je, Nemanja, što si me pozvao. Eto, ono, malo ono što se kaže da istresemo iz naše napaćene duše i da podelimo sa vašim gledaocima malo, možda će im ovo malo razveseliti ono atmosferu u kući kad se vrate s posla i uz večeru ono puste Balkan Info, pa što se kaže, gledali su dva intelektualaca, ako se možemo tako nazvati, mentalnih intelektualaca. Mentalnih, da, to. To je to. Možemo odjaviti. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.